Staraj se činiti ljudima ono za što ćete u početku i proklinjati, no na kraju krajeva blagosiljati, a nikad ono za što ćete u početku blagosiljati, no na kraju krajeva proklinjati. Car Neron je u početku blagosiljao svoju majku, koja ga je hrabrila na putu poroka, no na kraju krajeva, kad ga je porok doveo do bespovratnog ambisa, on ju je proklinjao. Dete u sankama na ledu bit će ti blagodarno ako ga poguraš s leđa, no kad se okliza u propast, smatrat će tebe za prouzrokovača svoje nesreće i proklinjat će te. Grešnici će te obasipati pohvalama ako budeš pravdao njihove grehe, no ne idi im ni blizu samrtničke postelje kada budu bili na izdisaju. Ljudi ne veruju u veru koju propovedaju maloverni. Ljudi s nepoverenjem smotre na znanje koje uče ohole neznalice. Ljudi se buntaju protiv bogatstva kada je u rukama tvrdice. Ljudi preziru vlast kad je nosi čovjek bez dostojanstva. Bolesnici nerado pozivaju pomoć jehtičave lekare. Imaju ipak ljudi zdrav smisao i pošteno suđenje. Umoran putnik se ljuti na krčmara koji mu ne može ponuditi ni večeru ni postelju i pita ga: zašto si se nazvao krčmarem? Stavi svoj život u stihove. I opet ti kažem, stavi svoj život u stihove. Ako hoćeš da osjetiš život univerzalni i da budeš s ovim u vezi i harmoniji, možeš biti analitičar pesme, no ne zaboravi pevati pesmu. Pesnički kritičari žive u miru, a pesnici samo žive. Analiza umrtvljuje, pesma oživljava. Samo poezija može vaskrsnuti prozu. Poezija je nikla iz drveta života, a proza iz drveta poznanja. Svi govorimo, laž je malotrajna, a istina je večna. Zašto poezija duže živi od proze, ako ne zato što je ona bliža istini, bliža životu? I tako, ako staviš svoj život u stihove, bit ćeš bliži istini, bliži životu. Nad ljudskim smehom od sreće i kuknjavom od nesreće nosi se jedan tajanstveni osmeh, što greje, a ne pali. Taj osmeh je savršeno nesličan osmehu cinika i prezirača, što ledi. Osmeh majke nad razdraganim ili bolnim detetom i osmeh svetitelja nad moćnim i slabim liči na taj tajanstveni uzvišeni osmeh. Šta znači taj osmeh ako ne saučešće u radosti radosnih i tuzi tužnih? Šta kaže taj osmeh ako ne da će se preterana radost na zemlji uskoro umeriti žalošću i da će se preterana žalost na zemlji uskoro umeriti radošću? Mučno je da dve životinje na zemlji jasnije izražavaju sumašetstvije čoveka kao majmun i hijena. Staraj se da se što više uzdržavaš od ludačke grimase majmuna i ludačke hipohondrije hijene. Seti se uvek tajanstvenog i milokrvnog osmeha sličnog osmehu majke i svetitelja. Osmeha što izražava normalnost, zdravlje, mudrost, milost i večnost. I večnost, jer smeh i plač su prolazni dok je osmeh trajan. Budi nepoverljiv prema teorijama i razgovorima o zakonu sebičnosti. Ne postoji nikakav zakon sebičnosti. Bog je prisutan u vasioni i ljudi su Božiji soj. Čovek koji skoči u vodu da spase davljenika, jednim potezom uništava teorije takve i ućutkuje takve razgovore. Teorije o sebičnosti ne mogu se opravdati prirodom. Ljudi su vrlo brzi da za svoje zlo krive drugoga. Priroda se ravna prema ljudima. Priroda ćudi čoveka i priroda udešava svoju ćud. Dok je Adam bio pokoran Bogu i priroda je bila njemu pokorna. Kada se on zbuntovao protiv Boga i priroda se zbuntovala protiv čoveka. Kao što jedna određena i jaka misao ili želja ili strast
dejstvuje na cijelo telo čovekovo i na nerve čovekove do u same vrhove ovih, tako i čud, raspoloženje, vera i moral čovekov dejstvuje na svu prirodu s kraja u kraj. Zloba čovekova može ispuniti celu prirodu zlobom, a milost čovekova može preobraziti celu prirodu milošću. Kod nas na Balkanu i danas narod veruje da kiše, suše, gradobiti, plodne i neplodne godine, zdravlje i pomori zavise od moralne čistote naroda. Ovo je najstarija i najupornija vera svih naroda na zemlji. Prema svetim ljudima priroda je milostiva, prema nesvetima i nečistima osvetljiva. Priroda je dakle ogledalo čoveka. Kakav je čovek, onakvoga ga priroda sobom i prikazuje. Ne postoji ni jedan zakon sebičnosti u prirodi, no ljudi sebični u vremenima plime sebičnosti ogledaju svoje unakaženo lice u ogledalu prirode i pripisuju svoju rugobu ogledalu. Kad je ogledalo bilo odgovorno za rugobno lice koje ona mora verno prikazati. Svetitelj je najveći pobedilac. Pred njegovim nogama leži svet mrtav. Kada se gusenica pretvori u leptira, leptir pobjedonosno stoji na praznoj čauri. Od svih dućana detetu je najmiliji dućan igračaka. Od svih dućana u gradu odraslom čoveku je najdosadniji dućan dečjih igračaka. Što je svet lutaka i slika za dete, to je ovaj fizički svet za svetitelja u času kada duša njegova uzraste u svet moralni i duhovni. Otkrivena samoobmana za duhovna čoveka označava tačku kojom se završava jedan svet i počinje drugi. Priroda je žrtva čoveku. Koliko se ljudi žrtvovalo za prirodu, a priroda se po pravilu sva žrtvuje za čoveka. Priroda je stvorena da nauči čoveka, da ga probudi, da ga prikaže u svim pojedinostima, da ga osvesti i da se izgubi. Sva je priroda u čoveku, sva bez izuzetka. Ona se nalazi u čoveku kao cela, a van čoveka kao odlomci reči, glasovi, slova te pesme. Ona je u čoveku kao punoća života, a van čoveka kao krici i simboli života. Deca dosežu do fakata, obični ljudi do zakona, duhovni ljudi jedini dosežu do istine. Fakt se da izmeriti, zakon se da opisati. Istina se ne da ni izmeriti, ni opisati. Onaj ko stoji u istini može istinu osjetiti, no ne može je rečima saopštiti onima koji stoje van istine u krugu fakata i zakona. Fakta i zakoni skrivaju i ograničavaju istinu i ne dozvoljavaju da se o istini govori drugčije nego kroz njih. Zato se duhovni ljudi spuštaju na nivo dece i običnih ljudi kada govore o istini. Svejedno je da li će me ubiti mikrobi ili ljudi. Samo mikrobi neće odgovarati za ubistvo, a ljudi hoće. Neka te pouči primjer pčele. Pecanje čoveka pčela plaća svojim životom. Svi ubijeni od tvoje ruke imaju dve večne kuće. Jednu u onom svetu, a drugu u tvojoj savesti. Zakopaj ubijenog gde hoćeš. On će se dići u ponoći usred tvoje duše i zadavat će ti pitanja na koje ćeš ti s mukom i znojem do zore odgovarati. Nije uvek najkorisniji narodu onaj čovjek koji je najviđeniji i kome sav narod osluškuje. No često onaj koji je skriven kao savest moli se Bogu za narod i kome Bog osluškuje. Koliko ima ljudi koji rade svoj posao pri sunčevoj svetlosti od jutra do mraka, a i ne pogledaju u sunce, ne osete sunce, ne pomisle ni jednom mišlju na sunce.
koliko ima ljudi koji provode svoj vek pri svetlosti, moći i pomoći Božjoj, a i ne pogledaju u Boga, ne pomisle ni jednu mišlju na Boga. I sunce ćuti bez gneva i produžuje svetliti bez prestanka. I Bog ćuti bez gneva i produžuje pomagati bez prestanka. No kada nastane tama, kada padne magla, kada zaštipa mraz, tada se ljudi sećaju sunca. Obaziru se na sunce, hvale sunce, uzdišu za sunce. Tako i kada nastanu stradanja, oskudice, muke bespomoćne i tesnaci bezizlazni, ljudi se sećaju Boga, obaziru se na Boga, hvale Boga, uzdišu za Bogom.